Ovo je u današnje vreme delikates. Trenutno se nalazimo ispred brze hrane Grm u Novom Sadu. Porodica koja drži ovu brzu hranu se bavi proizvodnjom mesa već 25 godina i danas sam imao priliku da uđem u njihovu proizvodnju mesa. Ako ste pravi gurman i nađete se tamo, pomislili biste da ste možda i u raju. Video sam kako izgledaju cijeli komadi junećeg mesa, kako to izgleda kad se isecka, samelje, kako se formira pljeskavica. Pored toga što imaju svoje meso, imaju i svoju proizvodnju somuna. Na dnevnom nivou prosečno izbace između 4 i 5 hiljada komada. Tako da znate da je ozbiljna priča u pitanju. Evo kako izgleda njihova pljeskavica. Za početak sam poručio običnu i od priloga sam samo stavio luk i ljutu tucanu jer vam ništa drugo ne treba. Ajde da probamo. Miriše božanstveno. Kako izgleda presek. Ovo je ludački dobro, ali ludački dobro. Čisto juneće meso, samo stave luk u pljeskavicu. Ajde što je meso fenomenalno, nego somun. Somun im je isto ludilo. A spektakularna pljeskavica, koja je mekano i sočno, pogledaj ovo. Vidi. Nenormalno sočno. Kad zagrizeš, u ustima stvarno bude senzacija. Teško mi je da kažem za nekoga da je najbolji, ali daću sebi tu slobodu da kažem da je ovo sigurno u top 3 pljeskavica u Novom Sadu i generalno jedna od najboljih što sam probao. Poručio sam i Grm pljeskavicu. Kod ove imamo ljutu tucanu, znači ljuta je, imamo svinjsku maramicu, slaninu i krčkavalj. Bože mili, ovo je savršenstvo. Ako volite ljuto, ovo će vas oduvati. Pogledaj koliko je to sočno. Pogledaj meso, vidi ovo. Ludilo. Samo meso je već super sočno, a još kad mu dodaš ovu maramicu, bude suludo. Imate ozbiljnu preporuku za ovu pljeskavicu. Da biste našli ovaj skriveni dijamant, to jest lokal Grm, hoću da steknete utisak gde sam. Ovo vam je Jevrejska ulica, a ovo tamo je Bulevar Oslobođenja.